Za nas koji radimo u školi svaka nedelja dečija. Ova je posebna jer se obeležava u čitavom svetu i u našoj školi. Plan i program za obeležavanje dečije nedelje je sačinjen u proteklom periodu i mi nastupamo po planu. Naime, deca su vam malo čas rekla, ona, u ovoj nedelji oni govore umesto nas šta ćemo sve da radimo, a ja ću pobrojati neke aktivnosti koje ćemo raditi ovog dana i u minule dane. Počev od ponedeljka u našoj školi imali smo radionicu da svako pokaže ono što najbolje zna, najviše ume, da oslika, da nacrta. Utorak je naš dan za humanost, imamo dve sabirne akcije, jedna je tradicionalna humanitarno sabirna akcija Drug drugu. Sakupljamo školski pribor i delimo onima koji je najpotrebniji u okviru naše škole. Takođe, učestvujemo u jednoj sabirnoj akciji za drugara Mihajla, to je sabirna akcija novčana. Sreda je naš ekološki dan, u sredu smo se bavili prirodom, zdravljem, zelenilom. Juče je grupa učenika sa nastavnicom zasadila neven, pre toga smo sadili lavandu i negovaćemo naše oaze zdravlja. Danas je četvrtak, danas osmoseptembarci nastupaju. Nizom aktivnosti u prepodnevnoj i popodnevnoj smeni u centralnoj školi i izdvojenim odeljenjima pokazujemo naša umeća. Imamo trku brojeva, bunar želja, lepu reč na dar, igramo u pesmu, igramo sa sportskim rekvizitima. Danas najavljujem da počinjemo sa oslikavanjem poligona za korišćenje slobodnog vremena učenika. Imamo asertivnu radionicu za učenike starijih razreda. Sutra je dan kada objavljujemo imena dobitnika nagrada na likovnom i literarnom konkursu na temu Dete je dete, da ga volite i razumete. I subotu i nedelju nismo zaboravili, ostavili smo da to bude vreme za međugeneracijsku saradnju, za druženje sa bakama, dekama, da pozovu drage prijatelje, da se druže sa mamom i tatom. Takođe, u ovoj nedelji želim da izdvojim još jednu aktivnost. Naime, 5. oktobar je Svetski dan učitelja i mi smo ove godine podelili zahvalnice i priznanja svim našim učiteljima u školi, i oni su ocenjeni najvišom ocenom, peticom sa zvezdicom, jer oni to zaslužuju u ovom vremenu.